Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo američke palačinke. Ostanite sa bakom da vidite kako to baka sprema u svojoj kuhinji. Evo vas na Bakinom kanalu, svi koji me ovog momenta gledaju prvi put, ovo je Bakin kanal. Koji se vidi odavde do, htjela sam da kažem odavde do neba i zvezda. Ne, vidimo se do Kine i Japana. Šalim se normalno. Ako se prvi put ste se javili na Bakin kanal, dobrodošli. Ovaj kanal izbacuje svako jutro novi recept, pa prijavite se i uvek ćete biti obavešteni o kom novom iznenađenju i novom receptu baka, baka ispremi. E sad, neće to biti one tanke naše palačinke, već će to biti one američke dunduše. Sad, onaj ko ne zna što znači dunduša, znači debele. Pa da vidimo kako izgledaju te njihove palačinke, a i naše su lepe, boga mi, one tanke, fine, prozirne, pa kad ih zagrizete, one kao duša. Pa dobro, ajdemo da napravimo sad i ove, da vidimo kako one izgledaju. Za ove recept bit će nam potrebno brašna, zatim potrebno nam je soli, dva jaja, 300 ml mlijeka, jedna kocka maslaca, jedna kašičica praška za pecivo, malo vanilije šećera i bit će nam potrebno maslaca za podmazivanje tiganja. E, to je sve koje će, to je sve što će ići u ovaj recept, pa hajde da krenemo. Znači, razbit ćemo najpre ova jaja. Tu će sad naša žičica. Znači, ja ću napraviti sad dva jaja, vi možete više. Više, manje, koliko želite. Dodat ćemo mlijeko. Ja ću napraviti tu sa 200-300 ml mlijeka. Neću mnogo. Znači 300 najviše. Nekoliko tih palačinki. Da vam samo pokažem kako to u stvari izgleda. Znači, stavili smo mlijeko i sad ćemo staviti ovaj naš maslac. Maslac, brašno. Pa ćemo preko brašna staviti jednu kašičicu praška za pecivo. I sol. Zatim jedan vanilin šećer. Ne treba puno stavljati šećera u ovo. Po njihovim receptima stavlja se to što mi je sad ovaj dan samo nešto se prosipa. To taj šećer gori od. Napravit ćemo gusto testo. Znači, dosta gušće nego što pravimo za naše, da kažem tako, srpske palačinke. Testo se mora razbiti i ne smije imati grudvica. Evo, testo je znači mnogo gušće nego ovo što je naše. Samo da ja to sad malo spustim više. Evo tako. Znači, evo, nadam se da vidite. E sad pokušajte koliko god može grudvice da se razbiju, ostane poneka, ali eto. Idemo sad da namažemo tiganj sa maslacom, pa da ih pečemo, da vidimo kako će to sve ispasti. Ugrela i sad ćemo da krenemo, da pržimo, napominjem da nemam onaj baš specijalni tiganj za palačinke. Če nisam ga kupila, trebala bi. Nije mu 100 dukata što se kaže. Pa prvi put kad budem na letranom nešto zgodno, baš tu ga uzmem. Evo
Znači namažemo sa maslacem. I čekamo da se ispeče. Evo sad ćemo pokušati to polako, polako, znači da okrene. Sad ju kad se popnu ovako na površinu sivi mehurići, onda je ta palačinka spremna da se prevrne. Čim ovako nadođe, odme prevrnuti, evo, znači ovo je već malo trebala i pre. Znači vodite računa, smanjit ćemo, ono je sad na 5, evo na 4,5. Morate sigurno imati dobar tiganj, bez daljnjeg. I ovako da ne prosipate kao ja po šporetu. Evo dobro, sve se to o riba, ako se riba na vreme, i ako se to sve fino odmah posle upotrebe šporet sa onim tečnim elektronom oriba, nema problema, ne ostaju flekice, ništa, šporet cija kao sunce. E sad, ako ovakav prljav uključite ponovo sutra dan, a niste ga oribali, onda ćete samo plakati. Idemo dalje. Izbacit ćemo to napolje. U jednu ćemo staviti malo džema. Znači, samo ovako na sredinu pustite i ona ide. E sad, ako stavite malo džema, vidite, ona se malo sad više širi. Vidjet ćemo sad kako će to sad isto izbrasti. Još malo. Fino izgledaju, znači mogu biti i punjene. Mogu biti punjene i sa džemom. E, tako. I imamo još jedno. Moj je savjet da ne stavljate maslac. Znači, bolje pržite vi to sa uljem. Lakše će vam biti. Meni je nešto masla zgoreo, ne znam zašto, ali evo ulje je čist tiganj, znači sa uljem je to nešto bolje, ima masla sa unutra pa je to sasvim dovoljno. To je moj savjet i mislim da je tako bolje. Imamo znači još ovu jednu, ona nije punjena. Još ćemo nju i to je sasvim, sasvim dovoljno, a ovo za mene i za Dejku puna, puna kapa. Ako želite više, jednu kamaricu, znači, tako kažem, jednu kamaricu palačinki, a vi onda zamesite dobro, 4 jaja i sad nisam merila koliko brašna ide, ali dodajte toliko, sad ona je najgori recept koji ja mrzim do Boga, a to je brašno po potrebi. Da, evo ovo je gotova. I ona, fina.
Evo ćemo sad isključiti, tiganj nosimo, da nam ne gori. I kažem, najgore mrzim recept stavite brašno po potrebi. Ali sad ovoga puta je prvi put, eto mi se desilo da nisam izmjerila koliko treba otprilike brašna, znači stavite onoliko kašika kad vidite da je to gusto, žicom mutite, a možete i mikserom normalno, i onda kad vidite da je to baš onako gusto, lepo, kašasto, e onda je znači sasvim, sasvim dobro. Pa nemojte zameriti bake, eto nisam zaista pogledala koliko otprilike to bi moglo doći brašna unutra, koliko kašika. Ma vi ste već, nadam se da ste se već naučili uz baku to, pobogu, toliko dugo već imamo 440 recepata, oni koji su od početka, pa oni su već postali vrsni kuvari. Evo naše palačinke malo izbliza. I sad tu ima jedna punjena, pa ćemo i nju presjeći da vidimo kako izgleda, pa ako se vama dopadne vi pravite i punjene. Evo naš današnji recept, američke palačinke su na stolu. Možete ih praviti i malo veće. I sad ako imate onaj tiganj pravi za palačinke, one će biti, pa bit će malo veće, moje su malo manje. Odlične su, verujte mi. Možete ih kombinovati sa bilo kojim džemom, napravite neki sirup pa ih prelijte, možete sa medom. Možete sa euro kremom, možete sa toplom čokoladom. Napravite neki sirup, na primjer istopite malo šećera, pa dodajte nekoliko kapi i stegnite jednu pomoranču, pa eto, napravite sirup od pomoranče, pa to prelijte. Pa ja ne znam šta se, a ja ću evo, ja ništa od toga neću, ja ću boga mi sa mojim džemom od šipka. Baka je baka. I može i sa svojim džemom kako ko želi, kako ko voli. Nadam se da će vam se recept dopasti, da ćete napraviti neku ovu američku dundošu, palačinku, i da ćete bake ostaviti lajkić. Pišite mi obavezno da li ste pravili i da li vam se dopadne, i šaljite mi sličice na Facebook i dalje. Znači, sad ne mogu možda tog momenta baš da odgovorim, ali odgovaram svakako. Ako ne zamerite, ja bih malo sela. Tako. Pišite mi na Facebook stranici Bakina kuhinja, domaći i video recepti. Dođite tamo da se družimo, a kažem, ako vam baš odmah ne odgovorim, odgovorit ću sigurno, svakako, na svaki komentar odgovaram. Pišite i na kanalu, baka šalje srcolinca ukoliko nisam baš u najboljoj formi, najboljem zdravstvenom stanju ili nemam vremena da vam to odgovorim, pa šaljem srcolinci u znak zahvalnosti i velike ljubavi prema vama. Ako se niste prijavili na kanal, vi se prijavite, dragi moji. Prijavite se i vi sutra ćete znati koji novi recept će biti, znači subscribe, i evo vas na Bakinom kanalu. Eto, to bi bilo sve recept, pogledajte od početka do kraja, to ponavljam u svakom receptu, da ne preskačete, znači pogledajte šta sam stavila, kako radim, pa ćete onda sve lijepo znati i vama će obavezno uspjeti. Jer ovaj kanal, i ova baka žele da nauče mlade generacije kuvanju i da ispremi eto za budućnost, da mogu da prehrane svoju porodicu, svoga muža i svoju dečicu. Ostaće eto uspomena i sjećanje na mene, nekim, kažem, novim i mladim generacijama da se uče. I ovo je mala škola kuvanja kod bake i deke. I eto, to bi bilo sve, dragi moji. Evo, izvršit ćemo jednu malu degustaciju, samo da se deka vrati, da vidimo kako oni izgledaju, ali jako su dobre sigurno, jer vidim kako su mekane. Mekane su kao duša, verite. Eto, to je sve za danas. Ljubim vas puno odavde do neba, do zvezda, i zna se, do Boga. Budite mi srećni, zdravi i delite vaše osmehe.
svojim ako me podelite takav osmeh, taj će biti veoma, veoma srećan. Stigao, pa ćemo sad da probamo te naše američke palačinke, da vidimo. Ovo smo rekli da smo malo napunili. Kako ćemo, ajde ovako. Da smo stavili malo džema. Da mogla je i ovako da se preseče. Eto, kažem, ja sam je samo malo napunila. Znači, evo. Eto, to može. Može tako, znači. Evo, sad ćemo ovo dati Dejki da on proba. Izvoli. Hvala. Ajde, probamo. Vidimo. Kako je mekano? Odlične palačinke. Što su dobre. Super su zaista. Evo sad ćemo ovaj malo u vatelu. Morate ih peći zaista na tihoj vatri. Znači, meni su jedno dve uhvatile. A šporet mi na 6, znači negdje na 4. E. Sad možemo i sa našim džemom.